što se tiče samih virusologije, to jest virusoloških laboratorija koje su uključene, svakako da se uključuje sve više i više. Biće neophodno da urade validiranje tih laboratorija da bi mogli da rade. To opet traži neko vreme. Ono što je pitanje drugo, to je da li se usuđujem da kažem da je dobro? Pa svakako da jeste dobro, ali se ne usuđujem da kažem da je to neki pouzdan znak, jer je tek dva dana. Mislim, bilo bi idealno da se tako nastavi. S druge strane, mi zaista imamo bolju situaciju nego što je otprilike u 25. danu bilo u Italiji, i to prilično bolju. Tako da imamo razloga da se ozbiljno nadamo da smo puno toga uradili. Vidjet ćemo dalje. Vidite da se i brojevi osoba na respiratoru povećavaju. Svakako da je to pokazuje koliko imamo ljudi koji su zaista u životnom riziku. Prema tome, kad je taj broj sada 62, a već imamo 16 umrlih, moramo da budemo ozbiljni. Dobro je i to što smo gazimo iz dana u dan, tako da kad priđemo 28. danu, već je četvrta nedelja prošla, što je jako korisno i dobro. I sa jednim krajnje umerenim optimizmom mogu da kažem da nije loše.